Ovdje sam pominjao taj primjer. To je primjer Nemačke iz 41. ovdje do 45. Oni jesu pravili zulume, ali da li su dirali privatnu imovinu Beograđana tada i uopšte po Srbiji? Ne. Osim onda gdje su nekoga napikirali kao komunistu ili četnika pre svega, pa onda ga skrljali, ne znam, oteli mu, ali opet nisu mogli trajno da mu ju uzmu, nego privremeno. Znači, privatna imovina, čak i jedna Hitlerova soldateska je to poštovala. Oni su brojne haške i ženevske, posebno ženevske konvencije, kršili, to je genocid nad Jevrejima i tako dalje, ali su 3/4 toga poštovali u ratu, čoveč. Poštovali u ratu. I pokušavali da naprave sebi, da ostvare svoj cilj, ali lukavo izvrgavaju, znači čuvajući se ovih konvencija. Pa su zato i birali kvislinge širom Evrope da imputiraju tu predaju tim narodima i tim državama. Zato im je trebao kvisling u Norveškoj, ili tako, ili jedan Milan Nedić ili jedan Paten u Francuskoj. Da kažu, dobro, ako vi hoćete tako. Oni su imali komesare, kod nas je bio komesar Aćimović, ili tako. Komesarske uprave su po haškim i ženevskim konvencijama. Znači, država, civili nastavljaju da funkcionišu. Naravno, Nemci su imali svoja neka čudna pravila 100 za 1 i tako da, imali su tu odmazdu, represalije koje su brutalno sprovodili i tako dalje, ali su se mnogo toga držali. Šta mi sad radimo? Mi se ničega toga ne držimo, čovjek. Ali u vezi Kosova, ničega se toga ne držimo. Dakle, mi bežimo od termina proglasiti okupaciju. Zašto to ne uradimo kao Kipar? Zašto to ne uradimo kao što je Asad uradio u Siriji, sa onim delom koji još uvijek drži Amerika sa ISIL-om, zajedničkim snagama i tako da je. Znači se Asad odrekao teritorije, to je južni deo Sirije. Pa je Azerbejdžan isto, sa Nagornom Karabahom i tako dalje. Najškolski primjer koji ovako je nama najbliži je primjer Kipra. Severni Kipar, baš zbog toga, niko nije sve u svetu priznao, osim Turske, i Turske tu u stvari je okupator. Šta je problem? Jel nešto fali Kipru? Pazite, da bude veći biser. Kipar je član Evropske unije, to je jedan od bogatijih, je li tako? Nije to za pohvalo, ali hoće da nikakve konsekvence nisu imali. A sami su odlučili da ne budu članovi NATO-a upravo zbog Turske, koja je izvršila invaziju na severni deo ostrva. Oni imaju zvanično proglašenu okupaciju. To je državni akt, to je jedno pismo, kako da kažem, jedan što kaže Vučić pismeno. Nema čak ni formu. Nema Bečke konvencije čuda bogovi. I plus njihova matična, ajde kažemo, zemlja na kojoj se oslanjaju, Grčka, je u NATO-u. Tako je, i Grčka će naravno njih da štiti. Dakle, oni su sad tu našli modus vivendi. Nije ni bitno, ali hoće da kažem, zašto oni, evo, to je bilo 74. 5. Problem je eskalirao mnogo ranije. I šta oni do sada čekaju? Koja je ovo godina? Koliko je prošlo tada? Više od 50 godina. Šta je problem? Zašto mi to tako ne primenimo? U okupacijonom režimu, u zvanično proglašenom okupaciji, ne znate li da matični narod, narod matične države, znači onaj vlastan narod, da tako kažemo dole, to je srpski narod, ima mnogo veća prava u takvom režimu nego po ovim briselskim i ostalim, da izvinu gledoci, jebani jadama. Zato što to garantuje međunarodno pravo. Naravno.